Večer, hvala vam što ste došli u ovome velikom broju i bolje vam je da ste došli jer sam toliko na Facebooku silovao ovoga sa propagandom Ognjenkine poezije da je to bilo već malo neukusno, ali ja sam se jako zaljubio u njezinu poeziju i jako sam sretan što je ovdje s nama, tako da molim vas jedan veliki pljesak za našu Ognjenku. Ja sad više ne znam šta te pitam. Ništa, to je to. To je to. Završimo. Aj malo čitaj i daj ljudima užitka i da završimo. Šalim se. Ja zapravo, ja sam tvoju poeziju otkrio preko Facebooka. Kolegica Ana Jurišić često čita različite stvari, pa je do tvoje poezije isto došlo preko interneta. Ti si vrlo aktivna i na društvenim mrežama sa svojom poezijom i sa svojim političko-ekonomsko-kulturnim komentarima. Neću te ispitivati gdje radiš i od čega zapravo živiš, ali ovo je jedan veliki dio tvog života koji je i doveo do toga da zapravo objaviš, čini mi se, sve ove knjige. Google i Facebook su dosta pomogli, ali zapravo te inspirirao Morrissey. Jel to istina? Pa u životu, inače, da. Prvo, hvala što ste došli, stvarno sam dirnuta. Nisam baš očekivala ovo, kao ljudi tako lajkuju, ali uglavnom ne dođu ovdje. Posebno mi je drago što sam baš ovdje, kao u Zagrebu, prvi put da sam došla povodom ove knjige u inostranstvo, jeli? Iako mi je jako teško da kažem to i dalje inostranstvo. Pošto se po meni desilo sve jako nasilno i nisam se baš navikla na to, ja i dalje dolazim ovdje na letovanje, mislim ne u Zagreb, ali jasno vam je, tako da u avgustu sam opet u Istri. I nekako ono, it feels like home, svaki put kad dođem ovdje. A sad da se vratim na tvoje pitanje, ja se izvinjam na digresiji. A pitanje je, dakle, Morrissey te je oslobodio, inspirirao da se odlučiš baviti pisanjem? Pa ne znam da sad konkretno on, ali da, jeste postojala neka, svako verovatno je u odrastanju ima neke, kako bih rekla, figure, događaje koji mu predstavljaju utehu. Sad bili to neki fiktivni ljudi, nečija umetnost koja ti kaže da je okej, da si takav kakav si, šta god je to značilo tada, možda stidljiv, malo drugačiji, bez neke preterane želje da, u stvari sa željom da kao budeš deo nečega i da se osjećaš kao da pripadaš, a nekako su ti dalje strane te sve stvari kao filozofija mase, mislim čak i ako je masa desetoro ljudi, ali kao nekako ono, deo ekipe, znaš, te kao ideje, sve kako moraš da podržiš kao sve što se dešava, kao i onda, da. Tako da, da, Morrissey je bio značajan, sad ja ne znam koliko konkretno njegova poezija i poetika uticala baš na moju, verovatno dosta je sve to, na nekom ne skroz svesnom nivou u tom smislu, ali na mene kao osobu je verovatno to uticalo, da. Tako da, što si pomenuo Facebook i internet, mene su svi zezali kako su to gluposti, a ja sam nekako sve vreme bila u fazonu kako je Facebook totalno okej stvar, ako je u rukama okej ljudi, kao i sve ostalo. Tako da, eto, to povezivanje, mislim, za pola ljudi, ono kojima sam oduševljena, ne bih se upoznala da nije bilo tog Facebooka. Ja bih, da ne budemo dosadni, tebe molio, ti voliš čitati svoju poeziju ili ne voliš? Jesi li došla do nekakve točke? Mislim, obzirom da nastupaš, da pjevaš... Da, to me svi pitaju kao kako je moguće imati treo, mislim, kako je moguće. Ili imaš sada? Pa sad mi je relativno prije, malo mi je vruće, ali kontam da je svima, tako da i malo sam uzbuđena, ali ne mogu kažem da mi je nešto neprijatno, neke stvarno imam baš napade panike, trenutno nemam kao. A dobra, i popili smo pivo, pa malo se čuvalo. To jedno mi nikad nije pomoglo za takve stvari. Sad znojem ko svinja, ali okej. Ja bih te zamolio da zapravo otvorimo sa
najslavnijom pjesmom među svim pjesmama, a to su ljubavna pisma Google. A, tako. Ti ako se zezdeš, ako nešto krivo pročitaš, možeš ponovo. Mi ovo ništa nećemo editirati, tako da... Naravno, naravno. Biće sve o naturel. I blamiranje je sastavni deo života. Tako je. Ovaj, posebno mog izvod. Ljubavna pisma Google. Nekad googlujem stvari koje mi se dese samo da vidim da li postoje. Nekad googlujem ovo sa tobom da vidim šta je to imali ime. Prva pomoć, uteha, savete za jačanje samopouzdanja, lekcija o samopoštovanju, Google je uvek tu. Dežuran, u 5 ujutru kad svi spavaju, 6 ujutru kad i dalje svi spavaju. Kvalitet potrage, haba se od umora. U 6:30 ukucavam knjige samopomoći. Posežem za bilo čim dok me ne dodirne svetlost jutra. Zvoni alarm da ustanem za posao, a nisam ni legla. Umire mi se, ali Google kaže izdrži, proći će, izbriše sve kontakte. Ima savete za hobije, okrenite se sebi, pozovite ovaj broj ako pomišljate na samoubistvo. Neki broj u Americi. Može li preko Vibera, neće moći ukratko. Ima dosta toga da se objašnjava. Prijatelji su tu, na kraju ipak odu svojim kućama, u zagušljivoj tišini čujem Google kako diše. Njegova kuća u mojoj kući, tako reći, živimo zajedno. Stalna podrška životu, budnosti. Google trpi, podmeće leđa, dva klika i sve je tu. Sva ta uzaludna književnost neposlatih pisama. Kad bi samo još mogao da me uhvati za ruku. On i ja svake noći nastavljamo započete ideje. Ukucavam sve potrebno. Projekcije, animus, arhetip, netolerancija, ambivalentnost, celovitost objekta. Google i ja zajedno dekonstruišemo emocije, racionalizujemo. Držimo se nauke, relativizujemo oči, prekusimo nesanici. Taj moj Google prepun pitanja izmučenih, polupismenih ljudi, ne znaju šta ih je snašlo, baš kao ni ja pismena. Jednog dana ću mu napisati ljubavno pismo, ako to nije ovo sad. Ali svečano obećavam, više neću pokazati strah, neću se klanjati ničije tišini, ničije odmerenosti, nikad više neću zapevati ni jednom muškarcu, ni jednoj intimnosti, ni jednom zanosu, ni jednoj državi, zastavi, pasošu, ni jednom prazniku, ni jednoj proslavi, jer iza svega toga stoji nečija usamljenost. Sve je jasno. Nemoguća sreća vas pitava uspešnije od svakog roditelja. Hvala. Ja sam ovu pjesmu pročitao jedno, a neću se pretrivati, ali sigurno 20 puta, ali vjerojatno puno više. I užasno mi je bila negdje, naravno, kao i svima nama, ljudima koji su ovdje reagirali i podsmjehivali se na observacije lirskog subjekta. Meni Google, na primjer, ništa nije pomogao u životu, da plaću nekoliko puta sam radi razvoja svoje hipohondrije otišao u bolnicu nakon njega, jer sam mislio da imam neke simptome koje nisam imao. Naravno. Srećno su ti ljudi stvarno završili neki ozbiljan fakultet pa prepoznaju naprosto luđaka, a ne bolesnika. Kako te Google inspirirao i kako su te uopće društvene mreže inspirirale? Često ih negdje su pod tematski okvir, recimo, osjećam ih da vibriraju u tvojoj poeziji. Da, to je dobro, mislim, dobro osjećaš, ja sam pokušala nekako, neko me je na radionici, držim neku pesničku radionici, pitao da li je kao ok da se koristi reč Instagram u poeziji, da li neće biti banalno, ali to je sastavni deo života, mislim, ako tvoja poezija reflektuje život savremeni, onda naravno, možda delo je banalno, ali tako se zove ta platforma, mislim, glupo je da je zoveš nekako drugčije. Inače mi je mnogo zanimljivo, ovo je prvi put da sam čitala ovu pesmu i da se neko smejao. A ja sam mislila da će ovo biti malo duh, mislim, kako bih rekla, ja sam se podsmevala lirskom subjektu koji sam možda ja, možda nisam, možda su svi, jer ja verujem da se mnogo ljudi našlo u toj situaciji kada googluje neke stvari zaista paklene. Mislim, mi se često zezamo kad kreneš nešto, kucaš i izađe ti kako, ne znam šta je nešto, stvarno nikad mi nije palo na pamet šta ljudi pitaju taj Google, on stvarno sve trpi, mislim. Ali to je nekako koliko i smešno i istovremeno i tužno i dirljivo, koji su to strahovi koji ljudi ukucavaju taj Google koji sve vreme trpi to, tako da je možda, da, to bio otprilike odgovor na tvoje pitanje. Mene stvarno, mislim, prilično mi je komično, ali nekako onako, znaš, u 5 ujutru nekad ti nije sve jedno, ali deo toga je baš to što ti pričaš, ja sam svašta ukucavala, kao, bol ne znam gde, kao i sad, kao pa koga sad da pitam u 4 ujutru, kao da pitam, ali mislim, ja otprilike malo sad to već znam da čim neko krene, ono, neka ludila, kao moj stric je imao, kao gasi, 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 znaš šta je opis, kao sve zajedno
napisano u našo kao, okej, ovo sigurno neću se savjetujem ovde, ali znaš, razne neke stvari sam ja tamo pitala i čekirala da li stvarno to postoji i vidim, čim vidim da postoji meni je lakše, možda ne neka bolest, to, ali neko stanje ili neka situacija koja ti se dešava, vidim sve ima. Mnogo je lakše. Znaš šta, u mom slučaju nekad nema. Onda ja to prevedem na engleski pa bude zajebano, jer onda tek ima, mislim, ali dobro. Drugi tematski okvir, tvoje pojave, oprosti što, mislim, moram se smije, je anksioznost. Ona nije samo egzistencijalna, ona je u prirodi tvog lirskog subjekta, ona non stop vibrira, ta anksioznost je krajnje patetična. Meni se ta patetika jako sviđa, ja ju hiperproizvodim, vjerujem u nju i mislim da je ona možda najistinitiji oblik življenja, ali zanima me zašto tebe ona interesira. Ja sam to lično... Da su živiš u Srbiji. Da, svašta sam mu stala. Sad, živjeti u Srbiji je stvarno ozbiljan pakao, ali kako se zove, a onda se setim da smo mi verovatno, to je jedan od srećnijih delova planete. I onda mi je još veća anksioznost pucao. Zamisli kako je drugom ako je meni ovako, a ja se još kao nešto žalim. Naravno, ne žalim se u smislu želela bih da je svima bolje, mislim, gde god da smo. Možda, ne znam odakle više prvo krenuti sa tim kao nepravdama koje treba rešiti i svugde su neki požari koji ne možeš da toliko ima loših stvari da ovi kao neki ljudi koji pokušavaju da isprve ne mogu da stignu sve to da pokrpe, a nekako planeta i dalje funkcioniše. Tako da, postoji ta anksioznost koja je vjerojatno deo sam ličnosti, tako se neko rodiš ili odrastaš pa osjećaš mnogo stvari pa si takav, mislim, i neka anksioznost povodom života, življenja i tako dalje. Ali to i dalje što se smeješ ima veze sa tim, što to ne znači da je čovjek sve preozbiljno shvata, baš samo, nego možda prosto dosta toga je svestan. To je ono, kao ne isključuje se mozak, nikad, znaš, ljudi su dosta iziritirani mojom pojavom, mnogi koji me poznaju, kao jesi ti ikad isključuješ, da li taj mozak, ne, ja mislim da ja razmišljam kad spavim, ja sam nekad umorna kad se provodim, jer nešto se sve vreme dešavalo i kao da ću se ikad odmoriti, ono treba na posao da idem, da. A jel piješ? Čekaj, šta je ovo? Gde si me zvao? Pa da, ali mislim, nisam još, kao nisam se nigde prijavila, mislim, nigde me nisu još nalazili, tako, onako kao da društveni ili hedonistički i tako dalje. Vrlo sam svjesna da anksiozni ljudi mogu da skrenu sa puta nekog, kako rekla, normalnog života, pa obraćam pažnju na to. Da, ne bih volila bih više iz hedonizma, nego da ne dođem u situaciju da nekad moram da prestanem da pijem, pa da više ne bude šaljivo. Kako se zove, tako da, i toga sam svesna i to mi radi anksioznost, kao okej. Ja sam mislio, kada sam čitao tvoju poeziju, da je to ta vrsta izraza i ta vrsta interesa uopće za anksioznost, da je, sad ću govoriti u kategorijama stereotipa, da je karakteristična za single žene i pedere, jer ja sam ovaj drugi, a puno oko mene je single žena, pa zapravo cijelo vrijeme čujem negdje taj isti sličan narativ, i onda si objavila knjigu sa Tokinom i Tabaševićem, ja sam shvatio da je to i straight problem, i da su oni zapravo puno, puno patetični i da ti u tom smislu si ono emancipirana. Mislim da... Pa muškarcima je teško. Je, oni su prve žrtve patriarhata. Apsolutno, najveće i to je... Mi smo i heteroseksualni. Da. Mi smo nulte žrtve, ali... Ali zaista jeste i to je ono što kad nekom pogodim, mada nemam ja baš puno ljudi koji mi ja moram nešto sad objašnjavam kao patriar, pa znate, pa kao sad objašnjavam neke ove vrednosti, ove prosrpske, što ih mi zovemo, da ne valjaju, pošto nemam tu ekipu, a onda kad vidiš rezultate glasanja se pitaš gde ja živim. Ja shvatam da sam ja negde iza nekih svih margina u tom smislu, jer, ali da, to je ono kao muškarci nešto pakuju emocije, čak i ovi veoma emancipovani i okej, i oni su tako kao, kako ih rekla, ne mogu baš sa emocijama najbolje da izvijem kraj u smislu da
ih verbalizuju, ne vole to, nekako u porodicama njihovim to nije manir i tako nekako previše jadno da se to radi. Čak i možda ne razmišljaju toliko o tome, samo nekako moraju da su mnogo jaki, mislim, šta god to značilo. Da. 62. Hoćeš nam čitati? Mhm, hoću. E, što mi je ovo super kad tako izabereš, onda ja ne moram. Ovi su mi neki papirići od prethodnog nekog čitanja, koje ja sam ih pripremila i uopšte nisam uspela da nabodem koliko sam bila anksiozna i sve vreme. I onda je bilo neprijatna tišina, kao ja nešto tražim, kao sada, kao ja nešto tražim, još, ali kao sad zagovaram još. Kao sad, 62. Da, ne dam te entropije se zove. Prekinuću jednom svoj zavet neodlaženja na venčanja i možda te sresti na nekom od njih. Knedlu u grlu potiskivaću hranom poređenim na ukrasnim tanjerićima. Ta jadna naivnost nade za srećan život koji će mutirati u teskobu uvek me rastuži. Ti i ja, utrnuli od nesnađenosti, imuni na proslave, gledamo utrnulo nebo koje stoji nad nama. Sledeće čega ćemo se oboje sećati, ti i ja skriveni ispod belog stolnjaka koji dodiruje pot, krijumčarimo čaše vina, počelo je opipavanje moje rasparčane duše koje još uvek ima nepomirljive želje. Sve spakovano u jednom telu od kojih se tetura. Otmenost se najlakše skida s mene. Habani bukom proslave ležemo u polumraku ispod stola dok naše prazne stolice svečano obasjava sunce. Već godinama se nalazimo među prostorima koje ne razumemo. Planiramo kako da izbegnemo propadanje. Ta će buka prestati, jednom ostaću ja i možda ti. Ne dam te entropiji, kažem ti, ne dam te entropiji. Pohranit ću svu ljubav u udubljenje kod tvojih lopatica i obećavam ti, kada prođu godine, neće ti biti lakše i previše puta poželit ćeš da me nisi nikad upoznao. Ipak nećeš otići. Možda nećeš naći mir, ali ko je ikad našao spokoj u ovoj mučnoj prolaznosti našoj, ne dam te entropiji. Krajevi tvoje kose pripadaju korenu moje, ne dam te entropiji, iako ćemo često biti užasnuti jedno drugim, ali šta si ti očekivao? Niko ne može da popije toliko vina kao ja i da na svaki put ne pogrešivo odvede kući. Dakle, lirski subjekt Cuga. Ja nemam ništa s tim, ja sam. Ti samo si mediji, razumijem. Da, samo. Charles Baudelaire je jednom rekao da je, sad ću citirati, senzibilnost srca diskutabilno povoljna za poetski rad. Što je tebi povoljno? Jesi razumjela sve ovo? Okej. Okay. Jer ja sam isto malo razmišljala kao su... Još kao diskutabilno povoljna za poetski rad. Ko treće reči sam, šta? Da. Što je tebi povoljno za tvoj poetski rad? I kada uopće nalaziš vrijeme i koje je to vrijeme i koji su to prostori stvaranja poezije? Različiti su trenuci, samo nekad beležim neke trenutke ideje i kao znam da se tu nešto sprema, u stvari banalne stvari, ja kad kažem sad moram, imam neki rok, ništa se ne dešava, mislim, da moram nešto da uradim za nekoga, evo, mislim, dosta ljudi koje bi pitao da li sam nešto zakasnila što treba da im uradim, uglavnom bi rekli ne, ja sam psiho koji sve će pre vremena da uradi. Ali kada se tiče mene i niko me ne čeka, jako, ma dobro, čekaj sad ovu seriju da pojedem nešto i tako dalje, i to se onda, a sve mi se kuva to u meni, ali ne, i onda ako shvatim da je krajnje vreme i da postoji neki rok ili sam ja zamislila ili me neko čeka sa nečim, onda na kraju to me natera da sednem i radim. Ne bih voljela da kažem da je inspiracija, da su neke teške stvari kao u životu, pa da to mora da bude, i to na radionici obično govorim da ne treba baš da nam se dešava da živimo od sloma do sloma da bismo nešto pisali, jer to znači da vapimo za baš teškim životom, ja ne. Ali postoji, i onda me pite, pa kako, mislim, onda nema inspiracije. Ja kažem, ali nemir je valjda sve vreme tu nekako, mislim, gde god da pogledaš, koliko god da si, ja nekad kad sam vrlo srećna, ja ovako, ja se zamrsnem, kao svi se smeju, kao svi, iako, sad će svi ovi moji da, jednog dana će svi ovi moji da umru. Ne stim se sebe pritom uopšte, jer ja kao da, ja sam kao kamera. Pa, ti ćeš živjeti, da. Iako, jo, kao, pakao. I sad od cijelog to i ništa nastavim, ja se uključim, ali tih 30 sekundi pakla koje ja proživim, znači u najsrećnijem trenutku, i kao, da, gde je inspiracija, pa kako misliš kako, mislim, ne mora uopšte živo da se raspada,
Može, mislim, i to je inspiracija. Hoće kažem, ne mora niti prizivati. Niti prizivati to. Mislim, život se uvek u nekom smislu nekad raspada, ne može sve da bude savršeno. Ali i sećanje na trenutke kada se život raspada je već dovoljna stvar i dovoljno ti utera strah u kosti. Još jedna tematska razina tvoje poezije, taj ljubavna bol, nedostatak, nedostatnost, njegov odlazak, tvoje ostajanje, mislim, lirskog subjekta. Da, da. I sad, istina je da zapravo dok smo u tim ono, lažnim vezama, a uglavnom smo u lažnim vezama, osim ovih nekad koji su se prije 60-te vjenčali pa misle da su u pravim vezama, izgleda kao da je, znaš, da tad ne možeš raditi, mislim, kako ćeš tad pisati, ovaj će to vidjeti, misli će da se prenosi na nje, da se tiče nje, znaš, fakat je problem. Ali je istina da zaista bol kao inspiracija nije sad samo kulturalno određena na nas tu jadne Balkance koji pačenički čekamo da se siromaška psihologija ova ploti, nego to naprosto je povijest književnosti. I kao stvarno rijetko ko je pisao baš iz mjesta sreće, ako je to bilo trash. Mislim, da. Jeste, mislim, jako je teško pisati iz te mislim, kao kad si sreća... Mislim, kad sreća ne da ti se raditi ništa, sad ćeš da, čilaš kao, i... Sediš, da, sediš, nešto jedeš, spremaš ručak, da. Se, da, spremaš da. Prijatelje. Slažem se, i pokušavam nekad da uhvatim, ali to je baš to, zato što uvek i kad si srećan, a ako razmišljaš, a verovatno razmišljaš, imaš te trenutke, mislim, imaš taj neki nemir, kao, ako ništa, ja uvijek imam anksioznost za to što je dobro da će da se uništi, tako da ja imam stalno neku temu u stvari ja i kroz zbirku, ja nisam neke od ovih stvari baš direktno, kako je rekla, proživjela, možda to sad zvuči razočarujuće, kao nekad su mi ljudi došli kao da sam ih ja neviđena ispalila, pošto mislim nije sve ovo desilo, zapravo ja bi bila mrtva realno, mislim ako bukvalno, nije bi se baš sve desilo, ali sam proživjela sve stvari u smislu razrađivala sam najgore scenarije, mnogi od scenarija koje sam ja zamišljala, su mi se desili, kako se zove, mislim nije sad neka proročka akcija uopšte u pitanju, nego prosto desi se stvari, kako se, ali... Navučeš govna na sebe kad briješ na njih, mislim. Pa, tako kažu, kao da, ja sam se dosta bunila protiv toga, ne znam, mislim, koliko sam ja naučila, koliko prosto sam imala osjećaj da će se nešto desiti, tako, ali kao možda nisam žela da verujem, ali nešto te tu kljuca, kao. No, u svakom slučaju, da, iz sreće se teže piše, ali i dalje, kažem, postoji možda neko konstantno mesto nemira, da. Mada ja sam, vrlo sam, koliko god da ja volim, recimo, tu pop kulturu i tako dalje, sam malo i kivna zbog toga, pošto je sva bila i to dosta sa ovim mladima na radionici pokušala da se raspravim, kako se zove, svaka druga pesma je ono o relaciji anksioznog tipa afektivnog vezivanja i izbjegavajućeg. I to su uvek neki paklovi koje kao neko nekog juri, a ovi što ga više juri, beži i smo kao fazonu, nećemo više hranimo ovo. Jer tu nešto nije dobro. Hajde da se zapitamo zašto je neko takav, a ne stalno da pišemo tome kao neku datost. Tako da, da, malo bi se sad bavila time u životu, kao i išao dalje u detinjstvo, odnosno, da. Poznata je ona Freudova misao da je zapravo, da su pjesnici uvijek bili ispred njega, odnosno da su anticipirali nešto čemu on tek kasnije kroz praksu pisao. Tebe zapravo dosta zanima i ta nekakva autopsihologizacija, kako bi to nazvali, pa ćemo sad u njoj u čas pročitati pjesmu na stranici 45, Prizori iz autopakla. Ček se mi stranicu rekao, hvala ti. Pa prošli put sam ti rekao. Da. 62, sećam se. Sad je 45. Da. Prizori iz autopakla. Pre nego što, namjerno si mi birao ove pesme da lirski subjekt pije, da sad ovi, da ovi fini ljudi iz Zagreba misle da sam ja, ako znači ne, okej, okay, ja radim od 8:30 ujutro do 5, tako da nisam. To sve funkcionalno, ali, da, jeste,
Znači, znala sam ja. Ovo je bila zamka, u stvari. Ovo je polje. Pre nego što sasvim napijem, moram nešto da ti kažem. Čita. Ovo je namještaljka. Da, danas čitavog dana premeštam vazu sa cvećem, sa police na drugi sto, sa drugog stola, vidi se bolje, onda sednem. Osjećam prošlost u mišićima, tu i tamo naiđe grč. Onda ustanem i opet pomerim tu vazu. Sad malo ulevo, a onda vratim kako je više bilo, ne znam. Kada bi sve moglo da se poništi ovako elegantno. Svaki postupak bi vraćala malo ulevo. Samo da sve vratim na mesto. I tako u sumrak, kad se svi šetuju napolje, gledam kako se kreću sa stilom kao plesači, nemamo ništa zajedničko, ja čistim stan. Hoće li ikada zablista svetlošću moje sreće? Jednom su mi rekli da je mama bolesna i da nećem imati ništa za ručak da kupim picu preko puta. Imala sam žutu haljinu sa velikom trešnjom na grudima. Jednom su mi rekli da se tata seli, a posle se predomislili. Imala sam belu majicu farmerke, sive starke. Bezbroj puta sam prošla kroz sve zamišljene scene tvog odlaska i nikad se neću navići. Imala sam svu odeću ikad i svaki se sećam. Kad god se nešto važno desi, zapamtim kako sam bila obučena. Uvek me slome loše vesti. Pre nego što sasvim napijem, samo bih da raspravim stan, da zablista svetlošću sreće bilo čije, nisam u prilici da biram da to bude baš moja. E sad, ono što ću reći je možda preočito ili sam već možda mnogo puta čula. Mene tvoja poezija na neki način podsjeća na rad Milene Marković. Da li sam u pravu i da li ti je ono nekakav u tom smislu poetski sugovornik? Pa, znaš kako, ja mislim da je Milena mnogo sirovija nego ja. Više onako kao, ima taj emo moment, ali koji nekako nije rasplinut, ne raspada se na isti način, setting je drugčiji. Možda, ako već pričamo o tome ko je možda na nekako, ko je meni možda bliski od pesnika, su Marko Tomaš, Zvonko Karanović, da, njena poezija možda, mislim, po toj nekoj ženskoj liniji, ja sam nekako više tako to kao, možda previše se puštam da budem žensko tu, ona onako mnogo odlučnija u tom smislu, ali razumem zašto. Ja sam mislim u nekom formalnom, strukturalnom smislu, dinamika. Aha, tu kao, da, taj kao teletekst momena, da, to shvatam, da. U jednom trenutku u jednom intervju si rekla da je dosta važno ili da je, ali s druge strane da je nemoguće se oporaviti od ružnoće, ali i ljepote svijeta. To jako lijepo surađuje sa ovom pričom o anksioznosti, ali bih volio da malo pojasnim što to znači. Ko zna šta sam tad htjela kažem? Ne, vjerovatno neki kontekst je bio, mislim, ceo neki pasus i odgovor na nešto. Liči mi na mene, hoću kažem da, znam da jesam to rekla. U smislu, nisam sigurna koliko je moguće skroz oporaviti se od stvari, ne samo iz detinjstva, čak i kad si imao vrlo okej detinjstvo, mislim. Teško ga je nadživjeti. Pa da. Jer vječno fali, ako je bilo dobro, ako je bilo ružno, ne možeš ga provariti, pa da crkneš. Uvek je nešto. Više si simplifikovao, si rekao sve. A i posle sve stvari koje se dešavaju, u smislu to detinjstvo je bar imalo nekakvu naivnost, gde se nečemu još nadaš kako će biti neki spektakl, a onda vidiš da svet, i to je možda prelomna tačka, svet ne funkcioniše po principu pravde. To je verovatno jedna od trenutaka koji su mene slomili u životu. Da kao se ružne stvari dešavaju ljudima koji ih nisu zaslužili i tako dalje. I od toga se verovatno nikad neće oporaviti od takvih saznanja. Od toga da prvo nismo rođeni zapravo jednaki čak fizički i mentalno i tako dalje. I mnoge druge stvari, i ekonomski, mislim, i sve drugo, a kako se zove, i sve što se dalje dešava u životu. Ali takođe i od lepote, sve ono što te gura da se dalje nešto cimaš, boriš, svi ti trenuci koji te oplemenjuju i koje nećeš zaboraviti. Mislim, možda čak se nećeš sećati uvek konkretnih trenutaka, ali
to kakav si ti, na kraju krajeva, je to što te je tada napravilo. Mislim, to što te je sve to napravilo. Mislim, i to ružno i to lepo. I način na koji se boriš sa tim ružnim, čini mi se. Redatelj Zlatko Paković govori u kategorijama iskrenosti, istinitosti i istinolikosti teksta. Ti i u svojim intervjuima i govorimo općenito o svojoj poeziji, latentno, negdje eksplicitno inzistiraš da to s jedne strane je autobiografski inspirirana poezija, ako se ne varam, a s druge strane da se približava ili želi komunicirati neku vrstu istine. Pa da, mislim, više ne znam, jedina istina koju mogu da pričam je ona naučna. Mislim, znači, to se može proveriti, postoje neke podaci i tako dalje. Sva ostala istina je vrlo sumnjiva, mislim, znaš i sam, mislim, od medija šta serviraju kao neku istinu i kao objektivnost i tako dalje. Ali ja kada kažem eventualno da je autobiografska, mislim, ja sam mentalno proživjela slična osjećanja, ne nužno iste događaje, zamišljala sam neke stvari da mogu da se desi. Znači, na nivou nekih konstrukcija i na nivou dekonstrukcija određenih osjećanja i stanja kakve sam imala, tako sam provodila. Nisam pisala ni u čemu što mi uopšte nije poznato. To smatram možda da će ostati za neke trenutke kada će, mislim, ja nisam baš maštovita osoba. I verovatno zato možda se neću usuđivati da pišem romane i tako dalje, i što je udruženo još sa mojim nemanjem dovoljno velike koncentracije, i zato mi svakako piše roman mi je polugenije, mislim, kao kako sve to držiš u glavi. Ja sam više impulsivna, pa tako otud te pesme kao neki način koji je najbliže meni i iskazivanju, da. Dakle, ne znam šta je istina, ko zna šta sam ja iskonstruisala da su te situacije i tako dalje, ali iza osjećanja mogu da stojim, poznata su mi, znam o čemu pričam, to je, mislim, jako bitno. Da sve, svaki stih koji sam napisala, znam na što sam mislila i negde sam ga osjetila. Ne nužno tako kako tu piše, znači nije morao neko da me baš ostavi, ali sam mogla da, ili možda se desilo jednom, a ja pišem 50 puta o tome kako predosjećam da će se to desiti, na primjer. To predosjećanje je već onako jedna mala smrt. Ja uopće nisam ni u jednom trenutku dok sam čitao tvoju poeziju i ganjao te preko Facebooka, mislio da je tebe iko mogu ostaviti, ali ajde. Ja sve govorim kao da možda, zato što se pokušam da se izdvojim od te osobe, ali mogu da razumem sve te takve situacije. A čula su puno priča, vjerojatno. Da, da, pitam za drugaricu. Jedna od najlajkanijih pjesama u mojoj propagandnoj mašineriji na Facebooku bila je Nedelja. Njezina stranica je 51. Evo. Odmah. Pa tu, dobro, tu sam baš bila inspirisana direktno, kako bih rekla, situacijom u... Posao ujutru. Pa, dobro, i ta Nedelja stvarno uvek je paklena još od škole. A drugo, bila, to, neposredno posle izbora, čak ne ovih posljednjih, više ne mogu da pamtim te izbore, samo idem i mislim potpuno se osjećam besmisleno. I kao nešto mislim da će promeniti moje to zaokruživanje, ali kako se zove, to je samo, mislim, cela ta situacija je samo još jedna stvar koja se provlači uopšte to gde živimo. Mislim da je važno, kao što i grad postoji u mojim pesmama, tako postoji otprilike i tu gde živim. Ja ne obraćam se nešto konkretno, mislim, ne pišem stalno neke parole, ali, mislim, važno je to osjećanje bespomoćnosti. U stvari, više sam iskomunicirala ne samo sa mojom ekipom koja se osjeća tako poraženo svaki put, mislim, u stvari, kao, čemu smo se tačno nadali na izborima kada opcije su bile takođe ispakle sve, ali, nego više sa svim ljudima koji se osjećaju malo onako dosta gubitnički u smislu politike, jer niko ne zastupa verovatno njihove glasove, a i čak i da tako deluje, uglavnom je neka ispala kasnije. Nedelja. Mrzim Nedelju još od osnovne škole. Kada počne da odmiče popodne, kao da se spremam da umrem.
zavera nenapisanih domaćih zadataka, navijenje budilnika, odlaganje večere, bolji život odmah nakon toga. Nedelja neprihvatljiva. Tek tada se vidi prava priroda naših života malih robova. Taj bol u stomaku strepnje od ponedeljka. Očinički se hvatamo za trenutke sreće koje pokidamo od siline stiska. Nedelja je kratki pregled života i svaki put je bila nedelja kada smo to radili i vidi u što se život pretvorio. Ustajem s mučninom, žedna sam. Uvek zaboravim da se nalimam vodom kad pijem. Nisam... Ne, ti si ubacio, ja se svijem prekjer, mislim, onaj sran, a ti si ubacio onaj srč, kao, pijem i onda kao, da, i onda ti izlistao sve pesme, zna, znači, okej. Okay. Nisam sigurna tačno zašto pijem, znam da imam dobar razlog. Ovo kako se ne ponašate. Potrebna mi uteha osim alkohola i crkve, niko ne nudi danas. Crkva je neprihvatljiva. Pitam se kako sam i dalje živa ovde, kako je iko živ. Pokušavam da napravim doručak, ali odustajem. Pokušavam da osmislim budućnost, ali osjećam strah kao prvi put. Pa da piješ, nema. Pokušavam da osmislim budućnost, ali osjećam strah kao prvi put kad sam gledala Noć veštica. Mislim na prošlost i tužna sam kao prvi put kad sam gledala Čoveka slona. A u sadašnjosti spremam se za glasanje. Nada kaže ljudima da mogu da biraju. Da li su nada i samoobmana uvek bili sinonimi? Dok oštane srži ne osjećam ništa dobro naspram sadašnjosti, prošlosti i budućnosti. Sve mislim kako su nas drugačije učili. Napolju je kiša, čekam da stane, pet popodne, imali uopšte smisla da idem i onako je sve unapred izgubljeno. U pola sedam sedim na dvosedu u gumenim čizmama i jakni i pitam se šta treba činiti. Vruće mi je, pa ipak izlazim, uzimam olovku od kuće, ne volim one ispipane. Kisnem, zaokružujem nešto, kisnem, ulazim u stan, dugo perem ruke, šćućurim se na dvosedu i čekam da sve prođe. Nikad ne prolazi, pa ustajem i spremam kasnu večeru, jutro posle izbora, novi dan sviće, ne znam kome i zbog čega, o kakvim izborima uopšte pričamo, nije mi dobro od ove iluzije konstantnog kretanja. pa mi jedva i dišemo, a sigurno se ne pomeramo. Hoću kući, samo hoću kući, a to je s tobom, potrebno mi je uputstvo za korišćenje neupotrebljivog života, neupotrebljive ljubavi, uputstvo za podnošenje života, sve po stavkama, svaki korak. Moje zakržljela stopala ne znaju samostalno da hodaju. Puštanje zvuka mora s YouTube-a dok zamišljam da smo tamo, najtužnija je stvar koju sam ikad uradila. Hvala. Kada bih morao raditi analizu uticaja Milene Marković za tvoju poeziju, svakako je pijenje, jer njezin lirski subjekt također... Da, on uvek kaže šikam, raspada se i tako dalje. Da, ona se i potuče, taj lirski subjekt, da, da, razbije, ima, padne. Ima tu grubost, ja ovde da, uvek da. Neko... Ovde kao Laganini, ali, ali... kao malo Google, pa cup, cup. A ono što mi je zapravo bilo zanimljivo u ovoj pjesmi Nedelja je to što, ja se nikad nisam ovako smio na jednoj promociji, tako da nemojte mi zamjeriti, prvi put mi je, ne znam se ponašati. Bolji život koji je milijun puta repriziran na svim srpskim javnim i privatnim televizijama i zapravo mi je upao u oko kao nešto, kao zapravo jedno od mjesta nostalgije. Pa me zanima koliko si puta gledala reprize, ali iskreno, Mnogo puta, ne, naš onako, nije kao prvi put ono sve redovno, kako sam jedva čekala da vidim šta će da bude, ali onako, bilo mi je mnogo interesantno sa takve vremenske distance da vidim koliko je to mračna serija zapravo, ko je to pakao. Mislim, meni je to bio, mislim, tu ima priličnih duhovitosti u toj seriji i tako dalje. Mislim, meni su i dalje fore neke smešne koje su potpuno besmislene, ali ima veze. Ali ta serija je izrazito mračna, znači jedna disfunkcionalna porodica, mislim, kako bih rekla, to je bila najmainstream SFRJ serija. O jednoj disfunkcionalnoj porodici gde se sve raspada, kao, mislim, tamo niko nije normalan, iole srećan, ono, i u tri epizode ne može se sastavi osoba, mislim, nijedna se nikad nije samo sastavio, tamo potpuni mrak, ono, i čak ona naslovna tema koja mi je fenomenalna, i taj tekst,
isto, mislim, tekst je himna i Dado Topić koji pije. Da, gubitništvo najveće na svetu. Da, da, da. Kao, nema ja hoću život, ali nema ništa od toga. Mislim, meni je neverovatno da je to bila tako gledana i kao, mislim, obično su gledane ipak neke koje kao to, ali onda sam se setila i ovog, kako zove, Sivi dom i tako dalje, tih serija koje sam, to je sve bio mrak mrakove i onda sam bila u fazonu, okej, ovo je predvidjelo svašta, mislim, možda... A i u nedjelju se emitiralo. Da, opereš Kosovo, već još čekam moći. Da, odbižiš nokte. Si uradila domaći, ja već onako kao ja, ostalo mi je ono. Ja, da, da, jesam, kao ustat ću sutra ranije, kao ne, već sam da gledam bolji život. Niko ne, neću mi ako kažem da nisam napisala domaći i neko me odvoji od boljih života, bit će da... Da, gledala sam puno puta, stvarno, onako, sa dosta novim čitanjem, ovaj... Da. A mi spadamo u tu generaciju gdje smo se ono prali jednom tjedno, jel da? Ne, ne. On će nemoj da mu uleči sad ovo. Ne. Postoji druga anegdota sa Sinišom Pavićem, ako se ne varam, on je autor Boljeg života, a i Srećnih ljudi. Kada smo se dogovarali za tvoj dolazak, pa si mi ti poslala svoju beogradsku adresu, bila je Topolska 14, jel tako? A druga, zapravo, velika serija koju on radio, koje nema, ali nadam se da će biti u nekoj od... Ne, neće, tu nisam baš pratila više, malo sam već bila odrasla, ne, nije me radila ta serija. Možda. Srećni ljudi. Srećni ljudi, no, no, to no. Prozu nećeš pisati. Pa ja sam pisala ranije neke priče i sad mi deluje kao da ću možda da se vratim tome malo, već sam krenula se, u ovom kao nekom novom talasu, nešto sam radila sa Srđanom Srdićem, našim piscem, on me terao, malo mi je ispravljao tu neku priču i baš je u stvari setting priče u Puli. Ovaj, kako se zove, pošto tamo je... Pa tamo je Ćosić, ne, Ćosić je u Rovinju, gdje je on, Poraču. Koji Ćosić? Bora. Mislim, nije mi inspirisalo me više zato što mi je jako poznato to, u stvari, krenula sam malo da prorađujem neke sećanja iz detinjstva, pošto se jako jasno sećam cele Istre, jer sam tamo provela sva letovanja, i to sad ponavljam. Otud mi je prvi taj setting u ovom novom naletu da pisanje proze. Kroz poeziju odgovorimo na pitanje zašto ju pišeš, zašto ju voliš, odnosno ne voliš, 75. strana. Aha. Mrzim poeziju. Zašto pišeš pesme, pitaju me. Ne, stvarno zašto. Nikog ne zanima šta imaš da kažeš. Nemate u zbornicima, na pesničkim večerima, nemate nigde, gde se svi poznaju, pozdravljaju, aplaudiraju jedni drugima. Ti si utvara. Tvoj javno nenagrađeni trud izaziva nelagodnost, tvoje uzaludno ogoljavanje opterećuje, ali opet ostavlja ravnodušnim. Ti dalje samo razrađuješ svoju obuzetost istim idejama, kažu mi. Treba pisati o migracijama, o ratovima, o pošasti kapitalizma, o savremenom ropstvu, o položaju žena, o otuđenju, o društvenim konstruktima, o revoluciji i jačanju radikalne levice, o opasnostima desnice, to su stvari koje su važne. Hroničari sadašnjosti osvetljavaju budućnost, a ti, koga zaista zanimaju napukli ostaci tebe, tvoje povrede iz detinjstva, kao da ih nemaju svi, tvoje razmožene drame, istrošeni, reciklirani demoni, tvoje stalna mala narcistička umiranja. Zašto pišeš te pesme, pitaju, kome je to potrebno u ovom svetu, vidiš li šta se dešava oko nas, nisi ti tu jedina bitna. I zašto ne čitaš pesme pred publikom da im vidiš lica, besno što im trošiš vreme svojim nedostojnim talentom dok svet gori. Ne mogu da pričam ove strašne priče ljudima u lici i samo povlašćeni nemaju opsesije. Gomilam dokaze osrednjosti dok krišam, čitam te knjige samopomoći i podvlačim važne delove misleći da će tako lakše ući u mene. Podvlačim svake noći, svake, baš svake. Ostavljajući tako tragove koje nemoć prekriva, pa onda moram iznova, pokušavam da kroz reči shvatim dubinu svakodnevnog plača dok je u meni sve suvo. Postoji samo jedno zauvek, naše staranje koje grlimo jedno u drugome. O tome mogu da pišem. I o tome kako te naša deca vole jer im ličiš na Deda Mraza, pred tim ideologiji ratovi deluju kao scene iz trećerazrednih stripova. Ne treba mi aplauz ove mučnine, treba mi samo jedna noć kada spavam. Hoće li neko iz publike da se menjamo? Mogu samo da pišem o pustoši koja kao uzbuna zvoni u kostima, o tome kako bi bili da nisi pristao da odeš. Ti si samo sada niz slika koje mirišu, koje neumorno oživljavam, zbog tebe sam zamrzela poeziju. Mm-hmm.
Ovdje mi je pak posebno zanimljiv moment sa narcističkim umiranjem i tema narcizma mi je vrlo zanimljiva zbog toga što se cijelo vrijeme, pogotovo danas za nas koji se aktivno koristimo društvenim mrežama, negdje imputira da je to proizvodnja narcizma i to svakako je, ali me zanima kakav je tvoj odnos prema pitanju narcizma i stvaranju umjetnosti uopće, jer dati si akreditaciju zapisati i objaviti i onda nastupati, treba neka vrsta i drugog pogonskog goriva koje se ovako lateralno može zvati narcizam. Da, upravo je to bila jedna od najvećih borbi mojih u životu. Pošto, mislim, ja negdje mislim da je vjerojatno svako u nekoj meri, ne, mislim, uopšte samo što je ustao i odlučio da ide na posao i otišao na intervju kao i smatrao se dostojan da ga neko prime, već sam u fazonu, ko je drsko stvoče, kao, odakle ti to? Ja sam otprilike funkcionisala veći deo života po principu, uš, kao nekako, daj da budem što nevidljivija. A stvari kojima sam se kao, kojima sam volila da se bavim, su zahtevale nekakvu vidljivost. I uglavnom sam bila, ja već imam 100 godina, ali tek sad je neko nešto čuo za moj rad, zato što sam, ja sam nešto pokušala i shvatila sam da meni to toliki stres, to izlaganje, ja ne kažem da to nema veze sa narcizmom, i to ima da prevelika svijest, verovatno, o tome, o sebi, bilo šta, nekim ljudima je to opušteno, meni nije bilo, mi nismo, mislim, kao band smo jako teško funkcionisali, zbog... Ti nisi htjela pjevat. Nisam. Ja sam htjela, ali ne pred ljudima i to je bila agonija. Zakažu koncert, iako ne znam, ne mogu, hoću da umrem, onda pa prolazim kroz pakao pred... I mislim, u suštini, koliko trebalo je svirati, a ja sam stalno nešto izbjegavala. A pravljanje pesama, fenomenalno. Kao samo ako mogu iz kuće nekako da se oglasim dok su svi na bini, ako neki video link. Tako da, dosta velike... Mislim, ja sam prvu zbirku pesama objavila 2002. I onda je nastala ogromna pauza do 2007. ili 2008. kada sam objavila online, kao u smislu, ma ne mogu nikog da cimam, kao evo ovo sad online. I onda sam krenula tu radionicu da držim, isto tako što me je prijatelj koji je urednik u Domu omladine cimao i ja sam se ubeđivala s njim kako ja to ne mogu, pa šta ja imam da ljudima da objašnjavam, pa oni sigurno znaju sve kako neko, mislim, s koje pozicije se ja njima obraćam. I onda se ja primila na to, ali ne zato što ja nešto kao objašnjam, nego zato što postoje neke interakcije. To je stvarno bilo super, kao jednom trenutku sam se osjećala, a to mi je mnogo važno, da se osjetim korisno. Mm-hmm. U smislu celog tog nekog feedbacka tih ljudi, nešto se njima kao otvaralo, razmenjivali smo nešto i tako dalje. I onda je došao do tog momenta da ja kao na kraju hoću ponovo da objavljujem za javnost, jer sam njih kao nešto ih ja ložim kao izdajte, učestvujte na konkursima, objavite to, a ja kao ništa. I onda je bilo malo glupo, ali na kraju me je neko već kontaktirao konačno, zapravo ove knjige što sam mi malo pred dao Troje, ove, urednica B92 me je pitala, zato što sam ja kao se okuražila da to krenem da stavljam na Facebook. I onda me ona kao pitala i ja kao pa dobro, super, ja ne znam da li bih, da se to nije desilo, ne znam da li bih ja sad kao krenula da cimam ljude kao jel hoćete. Tako da velika je to borba. Svaki put kada me neko pita nešto kao da dođem negdje i tako dalje, ja kao čekaj, ja ljudima trošim realno vreme, mislim, ja nešto moram da ponudim stvarno. Tako da prilična je borba i pritom ti nešto ipak pišeš o sebi. Znaš kako je super kada se baviš naukom, radiš neke druge stvari, mislim, znaš, i onda prezentuješ nešto drugo, ovako kao na neki način pišeš i dalje iz pozicije sebi, stvarno deluje kao da si totalni ono narcista i narcis i psiho. Je li ti se čini da nekakav trenutak u ovome što bi se zvalo suvremena poezija, da zahtjeva jednu vrstu teatralnosti, performativnosti koja se možda prije nije očekivala, odnosno očekivala se upravo u ovoj konvenciji misli, konvenciji izvedbe, da bude to patetično. I većina pjesnika koje sam ja ugostio, zaista, ljudi čitaju kao da su na samrti, a mislim,
kriminalnog. Mislim, meni neugodno, njima neugodno, oni ne znam zašto tak čitaju, tak čitaju, čak ti ta pjesma nije toliko tužna, ali tak se izvede, mislim, užas. Pa me zanima, što ti kažeš, jesu to djeca kojima predaješ? Pa nisu, ovi, svi imaju više od 18 godina, znači tu negde, između 18, nemam gornju granicu. Pustiš sve? Pa da, uglavnom nisu stariji ljudi od 30, imala sam i 40 godina, to je... A kako počneš predavanje, kao, evo vi ste svi pjesnici, dobrodošli, možete... Ne, ja prvo... Svima nama čući... Ja prvo sebe preispitujem, znači dekonstruišu koliko god mogu, moram prvo napravim 3000 šala na svoj račun, da ne misle da ja sebe stvarno shvatam toliko ozbiljno i da ne bi sebe shvatali ozbiljno, jer mi se čini nekako ta mladost i... mnogo si hrabriji, kako se zove, ljudi dolaze i misle da su potpuno gotovi već pisci, da je to potpuno ludilo, mislim, toliko sam upoznanja da ona, mene strah, ali, pa ne, pa mislim... A uglavnom pišu o propalim tim ljubavima, jel da, sunce, mjesec, rosa... Pa, zavisi, mislim, uglavnom, pošto ja proberem tome, ali ta rosu nije niko davno pomenuo. Ali mjesec je, pa meni je to hit. Ja kad vidim mjesec, ne bude mi dobro kao mjesec. Baš to mi je ono, bogati više i mjesec. Ne. Ne, ima stvarno, mislim, da borimo se malo protiv tih opštih mesta i tako dalje. Mozak to čini, da ti hoćeš stalno da pominješ neke stvari ili imenicu i pridev koji nekako si već naučio, koji mozak sam povezuje da idu zajedno, a onda se mi borimo da ne radimo to baš tako, da možda one običavamo stvari, da. Šta si me pitao? A to, kako ih podučavaš i to? Da, za čitanje poezije, pa ne znam za tu te, mislim, pazi, ja sad relativno za ono kako ja čitam, dosta sam razgovetna, inače vrlo loše čitam tu svoju poeziju, u stvari jedva čekam kao nekako da zaživi, toliko brzo čitam, ne mogu da udahnem vazduh, gušim se tamo, baš se par puta stvarno je bilo neprijatno, ono je bilo ko znao, kao, da sam došla, nikome ništa nije razume, ja sam tek stala, nešto, ma mislim, baš mi bude neđen sred, posle kad se to završi, kuhne, veze, umjesto da razmišljam u tom trenutku dobro, kao nešto diši, ovo, ništa, to uopšte se toga ne seti. Tako da dosta sad sam spektakularno ovo čitala, ali pesničke večeri vrlo su zanimljive, ne mogu da kažem da baš, ono, često idem malo, imam tu fobiju od gužve i kako se zove, i onda, ne, bukvalno onako malo mi je, pa onda, ali kad idem, dešavaju se vrlo čudne stvari, imamo te kao neke salonske intelektualci, ja ništa ne razumem bukvalno šta se tamo deša, ništa ne razumem uopšte šta pričaju i da sam kao u fazonu, a još povedem kao neku ekipu koji tek nemaju nikakve veze s poezijom, nego onako vole, ne znam, kad ih povedem na Marka Tomaša, svi vole, divno su se proveli, a kada ih povedem na ovo, gledaju me kao u fazonu, okej, kao duguješ mi 9 izlazaka sada, ne, znači, niko ništa ne razume, i onako delo je baš neka kao, baš žešće zagrano, kao neko da je umre, sad ne sme ništa da se desi, malo to kao smeh, ali kontrolisano sve, i kao onako baš bude naporno, s druge strane ima tek nekih, to kao neki performans i to mi nije baš skroz blisko, na nekim ono festivalima ljudi se nešto bukvalno bacakaju, kao ja... Ja sam odmijela prisutila i sad uopšte se ne podsmevam tome, ja to nisam razumela i ja to ne mogu da se smijem, nego ja više se... Bilo je glupo zato što sam ja sedala u prvom redu jer nije bilo mesta. I ja sam se toliko istresirala, a što prvo ne znam šta se dešava, nego mi je, to je kao što sam izbjegala da idem u pozorište, ja sam stalno bila fazona, znam se neko mi izvede, znaš ono kao izađu. I uvijek kao nešto gledam, ono posljednje reda tamo sedim i kao, jer jednom se desilo nešto tako kad sam bila mlađa, kao desite vi kao prvi red, balkon, kao nešto mađa, i onako gledam, zamrznem. I sad, uvijek mi je to baš i to se dešava, mislim, ima svačega, samo prosto ja valjda biram nešto što mogu da razumem, eto, i što komunicira sa mnom, a da nije banalno. Nije lako naći, u stvari tu je negde ta, što bih ja nazvala, umetnost. Da razumem što. Evo druga hitčina u tvojoj umjetnosti na Facebooku je bila sve punk i sve poezija, izvolite. A sad malo sporije da se opustimo.
Lepo, da, izražajno. Inače sam u školi dobila 2x1 za recitaciju. Uopšte se ne šalim i to je bila kao, nije kao da ja nisam dobro naučila, nego nisam, isto mi je bilo stres da ustanem kao pred razredom. Pa šta da ustanem? I kao, evo ti jedan, pa sledeći put budi izražajniji. Jako, sve je punk i sve je poezija. Sve je punk i sve je poezija, osim Knez Mihajlove, Trga Republike, Ade Ciganlije. Redovo u prodavnicama, vikendima u kojima se grabi. Samo najbolje za porodicu. Ja nemam nikoga, izbačena sam iz redova. Sve je punk i sve je poezija, osim verskih praznika, kada bi svi da se dodvore Bogu, bez vazdušnih prostora, tržnih centara u kojima odvratna razmažena deca samodovoljnih roditelja sprovode teror, crkvi u koje ne ulazim čak ni da razgledam svodove, banaka u koje ulazim želeći da u njima sve moje, skupštine koje stalno zamišljam u plamenu dok na klupi u parku preko puta uživam u prizoru grickajući kokice. Sve je punk i sve je poezija osim desničara iz predgrađa i njihovog ništavila koje traže da se lome tuđe kosti, provali umesto ličnosti, krštenih levičara iz centra i njihovih tribina koje nikome ne pomažu, dok samo dovoljno citiraju Foucault i Badiou, sedim bespomoćno, vidim naučili su lektiru i kako da nose marame, a meni bude tužno, svi samo žele negde da pripadaju, bude mi žao svih. Teror tribina, teror nove umetnosti, teror većine, teror upravljanja, teror projekata, teror porodica, teror mišljenja i stavova, stalno mišljenje i stavovi, podludeću od mišljenja i stavova, a najveći od svega teror istomišljeništva, najveći od svega teror pripadanja, žao mi je svih nas. Sve je punk i sve je poezija, tvoj život, tvoje lice, sve je predivno. Eksplozije kada se čestice razlete i sve postane ništa. Ima lepota u delovima tela rasutim po ulicama za neke više ciljeve, to su samo fotografije. Ipak branila bih te svoj telom ako bude potrebno. Sve je punk i sve je poezija, moj bes u dosluhu s tugom, moj napor da budem srećna, tvoja rezigniranost koja liči na mir, prekor u tvoje sabranosti, mi ne možemo bez slobode, zato ne spavamo. Takva sam, zaljubim se i ne pitam šta košta, a košta. I nema te banke koja bi mi pomogla, ni to krsta, ni te ideologije. Ne postoji ništa lepše na svetu od tebe, pamti me Bogdane. Gledaj, ja tebe ne bih pustio, ali sad je već sat vremena, ove stolice su jako neudobne, fakat jesu, pa ću pozvat publiku da pita ukoliko ima pitanje, ikakvo. Može biti, ja, može biti privatno, kao kako ti je bilo djetinstvo, how's dad, i to, ne. Ali evo, ja ću te pitati to krajnje intimno pitanje, a to je zapravo, da, kako je tvoje sjećanje? Ti si jedan dio tinejdžerstva živjela i u Francuskoj 4 godine. To sam rano baš živjela, mm-hmm. Ono kad sam imala godine 8 mjeseci smo otišli. A, okej. Da, sam shvatio. Ali zapravo odrastanje si provjela u Srbiji? Da, u Beogradu. Kada ćeš sam pisati o tome? To je jedna posebna pjesnička zbirka. Pa ja mislim da jeste, mada se provlači se, da, ima svačega, ima u ovoj zbirci pesma koja se zove Drugi dnevnik i tako, taj Drugi dnevnik mi ostavio prilične traume, to je zapravo onaj period kada je rat počinjao, mm-hmm. I sve ostalo. Ja sam bila relativno mala i mlada, ali osjećala sam da nešto ozbiljno nije u redu, pošto dnevnik traja ono 2 čuke, umjesto pola sata, uvijek je trajao od pola 8 do 8. To je bio raspored dnevnika i u 8 počinje serija, film, dramski program, šta god. Bude 9 uveče i dalje traje dnevnik i tako dalje. Tako da, mislim, otprilike to je bio početak nekog kraja i toga se jako jasno sećam. Mislim, iz tog ranog detinjstva sećam se tog, tih kao srećnih godina u Parizu koje su bili vrlo ležerni jer sam bila, mislim, kad si toliko malo dete, stvarno mora baš da ti se zalomi teška nesreća da ti ne bude okej. Okay. Mislim, roditelji su ti tu, svi ti kao nešto čine, sve je super. Onda sam se vratila u SFRJ i to, uvijek sam čekala letovanje samo da idemo na more. I onda je krenulo, mislim, otprilike kako sam krenula da živim to, otišla sam na prvi koncert neki strani, kao ludilo, muzika mi je bila najvažnija u životu i
I onda je zapravo sve krenulo, mislim. Mislim, moje pitanje je, htio sam da odgovoriš o tome kako se zapravo nije moglo kretati i o tome i pišeš u Elu ili gdje sam to čitao, da zapravo tvoj odlazak u London je bio na puno načina problematičan i ta nemogućnost kretanja. Htio bih te pitati i za svu muziku koju si slušala, neću sad izgovoriti, kako je Doktor Iggy i tako to, ali možda ljudi ne znaju ko je. Misliš, ovo je pakao 90-ih koji su nas servirali da ne primetimo da je rat. Da, pa i bilo je tu moćna mašinerija koja se svesredno trudila da na TV-u bude muzika, je malo taj eto, dnevnik i tako dalje. Ali, da, muzika je u stvari, muzika i tih par nekih tačaka je prilično spasila moju generaciju. Mislim sad koliko je spasila, ali kako bih rekla, onako, nismo pukli, ali taj moment, znaš, kao u nekoj porodici gde se dešava neka strahota, gde ko niko ne priča o tome, mislim, baš tako su nama govorili da mi nismo u ratu, mislim, a ja sam videla, pošto ja živam na Novom Beogradu, odmah pored autoputa, ja sam videla tenkove koji su krenuli na Hrvatsku i to je jedna od noći koje su mi bile najteže u životu, mislim, pisala sam dnevniku kao cijele noći da bi se smirila neko. Hoćemo još jednu pjesmu? Biraj. Meni su sve sjaje. Čekaj, koja mi je baš spisak? 36. Da li tu neko pije? Spisak. Treba izbrisati sve poruke, sva pisma. To je naredba. Sve ih znam na pamet, interpretirane kroz stalne mučnine. Ne poznaje više prostore naših duša, ali tvrdim da i ono malo svetlosti u njima bledi. Svaki put kad iznova spoznam da ne čujem disanje pored sebe u krevetu, koji će ovih dana razmontirati i pretvoriti u daske, pa u piljevinu, pa u ništa. I tako više neće biti to krevet. Treba uništiti krevet, to je naredba. Spavam na podu ispod stola, tu se krijem. Ležim i teram sebe da se uspavam, jer noću se spava, jer mi kažu da moram da spavam. Jer ti spavaš na duše koje nema otisak mog tela. Praktična primjena koncepta bezbednosti. A ovog našeg dušaka ću se isto rešiti, već ujutro ako ustanem. Donji deo ovog stola koji smo zajedno sklapali, sad je moje crno nebo. Kad samo pomislim da sam držala te tvoje šake, shvatam da sam sve to vreme bila u samoj suštini mekoće. Jasno osjećam teksturu pod jagodicama. Kroz nebo od iverice maglovito te naziram, sediš i pričaš mi o umetnosti, linija otiska prsta, o bratu i psu, o prolaznosti koju skoro da dodirujem, kašljem koliko me guši dok govoriš, gorim koliko je lepo i teško, ne znam da li bih pre da slušam, kažem, pitam, dodirnem, fotografišem, snimim zvuk. Da sam znala šta nas čeka, odavde spoda, sada bolje vidim, senku tvoje privremenosti ispod tvojih donjih kapaka, svaki pojam koji izgovaraš ima drugčiju gustinu i strujenje vazduha nego kada ih drugi izgovore. Razumemo se u potpunosti, svaku nijansu, svaki udisaj titra i sveta prepoznajemo istovremeno. Pa kako se onda ovo desilo? Mi smo dva predmeta, jedno pored drugog, sada rasuti negde po gradu. Treba grliti, za to služe ruke. Umesto toga ležim na podu koja je negacija mekoće. Umesto toga idem da uništim krevet, odmah. Tražim alat, nema više plakanja, to je naredba. Čekaj, otkad ja uopšte slušam naredbe? Ima jedna pesma koja me podsjeća na vožnje u kolima u kasno letnje popodne, dok promiču prizori sprženi kao sve u nama, ali nikako da se seti melodije. Hvala ti još jednom. Hvala. Imaš li još knjiga za prodati? Imamo, sigurno. Ukoliko želite, kupite ili ukradite, tražite potpis, ne znam, radite šta god hoćete s njom. Mi smo gotovi, puno, puno, hvala. Puno, puno, hvala puno ti hvala. Hvala svim što došli. Hvala.